Da li je šah umetnost, nauka, sport ili ispit uma, kako kaže Gete, otkrivali smo zajedno sa našom današnjom junakinjom. Dobrodošli u sportsku budućnost Srbije. Moje ime je Bojana Šumonja, a ime najmlađe seniorske prvakinje države u šahu je Teodora Injac. Novogodišnjem ženskom prvenstvu države triumfovala je 17-godišnja Beograđanka Teodora Injac, učenica trećeg razreda sportske gimnazije, članica kluba Jugović i seniorske šahovske reprezentacije Srbije. U veoma kvalitetnoj i jakoj konkurenciji titulu je zaslužila, po rečima izveštača, najstabilnijom igrom, dobrom energijom i velikim samopouzdanjem. Ove osobine vodile su je kroz celu karijeru koja je počela pre 10 godina u Herceg Novom, učešćem na evropskom takmičenju u ubrzanom šahu 2008. i svetskom kadetskom prvenstvu održanom iste godine u Vijetnamu. Najveći uspeh postigla je na svetskom školskom prvenstvu 2014. u Kavali u Grčkoj, na kom je osvojila zlatnu medalju u brzopoteznom šahu. Godinu dana kasnije postala je omladinska prvakinja Srbije, što joj je omogućilo učešće na svetskim turnirima naredne dve godine. Članica seniorske reprezentacije Srbije postala je 2017. Zbog izvanrednih rezultata i sjajnih partija koje je odigrala, Svetska šahovska federacija prošle godine dodelila je Teodori Injac zvanje ženskog internacionalnog majstora. Ja imam titulu ženskog internacionalnog majstora i nadam se do kraja ove godine ću da steknem zvanje ženskog velemajstora, a kasnije idu muški titule. Iako je Teodora u najranijem detinjstvu volela da crta, njeni roditelji se rado sećaju kako je zapravo šah bio pravo otkrovenje za njihovu ćerku, a i za njih, jer ga niko u porodici nije igrao. Početak ove priče bio je mnogo godina pre Teodorinog rođenja. Imala sam 4-5 godina kada mi je tata naučio da pomeram figurice na šahu koju je moj deda dobio. Ja sam bila mlađa nego što je sad Teodora, imala sam oko neke 14-15 godina i tata je meni to poklonio, sam ponosan što mi donosi ručno izrađeni šah. Srećom smo imali taj šah pa je uopšte sve to počelo, da nismo imali tu tablu, mislim da niko ne igra pa niko mi u suštini ne bi pokazao, tako da je sve dobro ispalo. I onda kako smo se nekoliko puta iselili, uvek je bila tema šta sa tim šahom raditi, on nije ni mali. I tata je uvek govorio, naći će on svog igrača. Bio je prvi razred i veliki broj klubova je dolazio iz raznih sportova i znam da mene apsolutno ništa drugo nije privlačilo sem šaha. Znam da mi je moji stalno prepričavaju kako sam taj dan kada je klub šahovski došao, mislim da se zvao se Delfin. Kada je taj klub došao, znam da sam došla bukvalno ozarena kući. Jedan dan ona ulazi, neki papirić drži, šah, upišite me na šah. Sećam se da sam sa, recimo, 7-8 godina pobedila prvi put tato i to je bilo wow. Znam, u Meku smo igrali neka dva turnira i znam da sam osvojila, mislim, oba. To mi je bio u stvari prvi turnir koji sam osvojila, gde je sve krenulo, ono, znam, medalju i dalje ono čuvam. Ja sam video posle tih godinu dana, ja nju pitam kako je bilo, pobedila sam sve. Ja sam onda video da tu više nema vajde da ide, jer znamo i sami, ako ti planiraš da napreduješ, idemo tamo gde ćeš da gubiš. Gubeći, prvo jačaš mentalno, drugo vidjet ćeš, analizirat ćeš gde si izgubila i jedino tako možeš dalje da ideš. Iz tog perioda mi je najvažnije svetsko kadetsko u Vijetnamu i mislim da je to bila neka presudna tačka jer su moji, da kažem, obezbedili ove sponzore. Imala sam samo 8 godina i učestvovala sam na tom kadetskom svetskom do 8, što je prva kategorija. Putovali smo se sa kadetskom reprezentacijom na svetsko prvenstvo Montevideo. To je bilo stvarno izvanredno iskustvo. Onda to je bilo juniorsko prvenstvo sveta pre dve godine, čini mi se, u Indiji. U šahu je to u suštini dobro jer imamo te neke slobodne dane, minimum jedan slobodan dan gde uspemo da obiđemo grad u kojem smo ili možda čak i šire. Ne volim da radim šah baš uoči turnira, tako da recimo nekih 5-6 dana prije turnira uopšte ne pipam, da kažem, tablu, ne pipam kompjuter. Bitno je da prije turnira se, da kažem, maksimalno očisti mozak, da kad se dođe na turnir da budem maksimalno fokusirana i nekako željna da igram. Više pamtim dužine partije, pošto tu je karakteristično imamo tri
tri, da kažem, tempa na koje možemo da igramo. Imamo brzopotezno, ubrzano i standardni šah. I standardni šah je, baš da kažem, može dugo da traje, pogotovo u nekom top nivou. Može da partija da traje i do 8 sati. Čak su nekad i bila prekidane partije da traju po više dana pošto se na svaki potez dodaje vreme i onda to može bukvalno da traje da ide u nedogled. Ali moja partija najduža, sećam se da je trajala, čini mi se, 6 sati i 25 minuta, tako nešto. To se sećam, ali ne sećam se tačno s kim je to bilo. Teodoru sam upoznao u Pragu na Evropskom prvenstvu za kadete 2012. godine. Sećam se, baš izgubila je jednu partiju protiv Ruskinje i bila je utučena, demoralisana i ja sam s njom analizirao tu partiju. Otkrili smo dosta novih ideja i ona je posle te partije bila već puna samopouzdanja i sledeće dve partije je pobedila. Najviše se nauči iz izgubljenih partija. Svaka od njih sadrži jednu dragocenu lekciju. Gde smo mogli da igramo bolje i na čemu treba da radimo? Za 10 godina takmičenja u šahu Teodora je odigrala bezbroj turnira i, kako kaže, milion partija. Šta je za nju šah? Kako se trenira? Stiče mentalna i fizička kondicija? Šta je naučila i šta još treba da nauči? Pa šah za mene predstavlja, recimo, neku kombinaciju umetnosti i sporta. Imamo dva neka, da kažem, načina na koji ljudi gledaju na šah. Ukoliko vam je dobra matematika, šah za vas predstavlja sport, ukoliko je to slikanje, šah za vas predstavlja umetnost, a meni je, da kažem, to nešto između, pa recimo neka vrsta umetničkog sporta. Obično čovjek misli da oni koji imaju matematičku logiku ili sklonost ka analitici imaju, da kažem, taj dobar talenat za šah. Pokazalo se da oni koji imaju osjećaj za harmoniju, koji je muzički nadaren ili oni koji su nadareni za slikarstvo, takođe nekim svojim putem, potpuno drugčim, mogu da nalaze dobre poteze i da dobro igraju šah. Kad bacim pogled na šahovsku tablu, vidim neke slike i, da kažem, pamćenje je jako bitno u šahu, a moje pamćenje je fotografsko, tako da naravno vidim pre svega slike dok igram šah. Šah je mnogo više od igre, on je i umetnost i sport i nauka. Potrebno je da osoba ima jaku volju i želju da istražuje sve to što šahovska partija krije. U šahu mi se sviđa to što postoji bezbroj kombinacija i ne postoji jedna ista partija. Ovaj savremeni šah, kakav poznajemo, konačno je dobio oblik negde krajem renesanse sa svim specifičnim potezima, rokadom, moći kraljice koja je ranije imala ograničenu moć. Najnovije promene vezane su za kompjutere uglavnom. Pre korišćenja kompjutera šahisti su morali na turnire da nose gomilu raznoraznih knjiga, da listaju te knjige, da pronalaze prave informacije, da analiziraju i da se više oslanjaju na svoju intuiciju. Kompjuter je doneo to da se svaka pozicija preispita, svaka varijanta se preispita. Ne postoji intuicija u pripremi, intuicija je dobra u samoj partiji. Otvaranje se radi uz pomoć kompjutera. A središnjica, to je na neki način jedan od najvažnijih delova, jer tu se uglavnom dešavaju grubi previdi, matovi. Imamo završnicu koja se naravno vežba uz pomoć knjiga, jer tu postoje naravno veliki broj onih starih velemajstora koji su, da kažem, napisali ta neka pravila koji dan danas važe. Vi imate baze podataka po 7-8 miliona partija u programima, imate razne programe za analizu. I mladi uglavnom kreću sa tim. Problem tih velikih baza je što one nisu selektovane. Kada neko napravi selekciju dobrih poteza i stavi u knjigu, i to je teorija otvaranja ili središnjice, završnice, kako god već. Tako da danas je veliki problem naučiti njih da adekvatno koriste to i da malo nauče klasični princip. Gledaju šah na šakovskoj tabli, ne samo na displeju laptopa, jer to je
to promiče gomila informacije i malo toga ostane. Šah se trenira na različite načine, pre svega analizom svojih partija i tu morate da budete objektivni, da vidite u stvari gde ste pogrešili, na čemu treba da radite, jer niko nije savršen. Za mlade igrače je važnije da saznaju ideje pozicije nego da uče varijante na pamet. Da li više voliš da igraš šah sa kompjuterom ili sa ljudima? S ljudima. Ne može da se uporedi. U veoma dugoj istoriji šaha naša zemlja, današnja Srbija i bivša Jugoslavija, ima važno istorijsko mesto i velika šahovska imena. Učestvovala je u osnivanju Svetske šahovske federacije 1924. godine. Beograd je 1970. bio domaćin meča stoleća između Sovjetskog saveza i ostatka sveta, kao i revanš meča Fischer-Spasski, koji je 1992. odigran u Sava centru. Od naših slavnih šahistkinja posebno mesto zauzima Alisa Marić, najbolja srpska i jugoslovenska šahistkinja svih vremena. Poslednji put sam šah igrala u Sava centru 1992. godine. To je bio ženski osmomartovski super turnir. Na samom turniru učestvovala i prvakinja sveta Maja Čibudanice i ostale vrhunske šahistkinje. Bilo je pravo zadovoljstvo igrati na velikoj sceni pred mnogo publike. Šah je stalni izazov, stalno polje gde može da se napreduje i gde može da se uživa u lepoti šaha. Ja se šahom aktivno ne bavim već nekoliko godina unazad, ali to ne znači da ne pratim šahovska zbivanja i da ne odigram partiju na internetu, pa može se reći skoro svaki dan. Internet je omogućio da budem u toku. Sa mladima je uvek lepo raditi i svaki njihov uspeh je za mene isto jedan motivacioni faktor da i dalje istrajem, da pokušam još malo da dam svoj doprinos. Kad se opredelila za šah i kad je krenula, dakle, sa individualnim treniranjem i sa jačim turnirima, ja sam imala strah da će ona da se osami i da se izoluje od nekog pravog života, od nekih aktivnosti koje podrazumevaju njen uzrast. Tako da sam se više angažovala da vodim računa da redovno čita, da gledamo zajedno filmove, da putujemo zajedno, da upoznaje svet, da ne živi samo nad tablom. I logistika, naravno, u vezi sa školom. Uvek smo imali sreće od osnovne škole i sada preko sportske gimnazije, jer zaista toliko izostaje, turniri su zahtevni vremenski i onda ta logistika podrazumova i našu pomoć. Problemi s kojima se susrećemo, tu pretpostavljam da se susreću roditelji sve talentovane dece u određenim sportovima, jer, nažalost, finansijska podrška je to najbitnija. Sada je uspela konačno da osvoji prvo mesto i to je dobar znak za nju. I jedna od najmlađih prvakinja seniorskih u šahu zadnje dugo vremena, zadnjih godina. Tako da je to lepa perspektiva za naš zemski šah. Negde sam zacrtala sebi da do kraja ove godine ili eventualno do sredine 2019. postanem ženski velemajstor. A što se tiče školovanja, trenutno idem u sportsku gimnaziju i kasnije naravno planiram da završim fakultet. A što se tiče tih nekih, da kažem, daljih ciljeva, pre svega bih voljela da uđem u neki top 10 šahistkinja svijeta. Ona je izuzetno borbena i ima veliku energiju i želju za pobedom. I voli šah, što je najbitnije. Teodori, želim da se napravi platforma takva da može da radi ono što voli, da ceo život igra šah, da profesionalno igra šah i ono što je na prvom mestu, da bude jedna nasmejana, zdrava, vesela žena. Nadam se da će igrati šah celog života. Šah je igra koja spaja ljude različitog pola, vere, rasa i političkih uverenja. Zato je latinska sentenca Gens una sumus, geslo Svetske šahovske federacije. A znači, svi smo jedan narod. Teodora Injac pripada tom narodu koji svojom igrom doprinosi njenom umetničkom, naučnom i sportskom razvoju.